Gospodine Lazareviću, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Ovo je prvo viđenje ovde kod nas. Pre 10 dana smo razgovarali na jedan neobičan način telefonom i moja želja je bila da se vidimo, da malo popričamo i da budete naš gost ovde. Kada ste došli, ja sam rekao, ajde neka ovo bude početak nečeg lepšeg. Proleće uvek bilo lepše od jeseni. Dobrodošli. Hvala na dobrodošlici i sve najbolje vašim slušalcima. Pa jeste, rekli ste ono u principu što bi mi svi želeli, da proleće bude lepše od jeseni. Ona je bila onako turbulentna, što bi rekli. Ja samo da podsetim da je došao sam kad je klub imao jedan bod, maltene bio prežaljen. Da. Eto, sad smo uspeli nekim radom, odnosom pre svega, nekim relacijama koje smo uspeli da uspostavimo između nas i stručnog štaba, igrača i svih ljudi u klubu, da se podignemo, da dođemo do nekog nivoa gde sad mi odlučujemo o našoj sudbini, da probamo da budemo mi ti koji se pitamo u principu o stanju sad na terenu, u nekim stvarima na koje mi možemo da utičemo. Znači, bilo je jako teško, mnogo problema nekih ovako internih pre svega, da ne pričamo o problemima koji se tiču samog terena i nekih stvari na koje mi realno ne možemo da utičemo, ali kažem, to je sad srećom iza nas, došli smo u poziciju gde možemo da odlučujemo o našoj sudbini i meni je drago što je tako. To jedino možemo tako što da nastavimo sa ovim nekim radom koji je onako udarnički, pravi, iz neke naše skromnosti da dođemo do pozicije da se borimo za i neke više ciljeve od nekog pukog opstanka. Vi ste išli putem kojim se teško ide, ali koji je pravi put. Krenuli ste da radite najpre sa mlađim kategorijama, tu se kalili, pod vašom rukom JOFK Beograd poslao srpskom fudbalu mnoge poznate fudbalere, a zatim, rekao bih, kad ste to prevazišli, krenuli ste da radite i s prvim timovima. Pa dobro, to je neko onako i Piroćanci malo znaju o vama. Pa, zato sam ja ovo pitao. Da, pa ne volim ja da pričam o sebi, mislim to. Pa dobro, to su fakti koji treba se znaju. Pa dobro, da, kažem, to su opet nešto što je iza, ono, kad mene svi nekako formulišu kao mladog trenera, ja možda jesam po godinama, ali dugo sam u ovom poslu, znači ja sam trener od neke 99. godine, malo taj nekad sam u BSK iz Borče završavao neku karijeru, pa sam počinio da radim s nekim pionirčićima tamo i tako, i onda od malo taj ne do 15 godina sam bio u OFK Beogradu i radio sam mnogim igračima i da ih sad ne nabrajam, mnogi igraju u Evropu, što mi kažu ovi moji drugari, evo sad pola zvezde je tvoje klinaca, znači od Krstičića, Milića, Rodića, malog Žuleta Stojkovića u zdravoj reprezentaciji i tako, da ne nabrajam dalje, ali to su igrači koji su onako proveli jedan dobar deo svog odrastanja sa mnom, znači ja sam imao sreće da radim sa njima, u stvari, tako volim da kažem, treba ih usmeriti pravilno, to kad neko kaže ja sam nekog stvorio. Ne, oni su imali sreće da rade sa vam. Ma dobro, to sad drugi treba da procene. To ja kažem. Ali kažem, znači, igrača treba pravilno usmeriti, njegov talenat dovesti na neki nivo njegovog nekog optimalnog stanja, znači da on što više napreduje i da pruži ono što mu je sama priroda dala, znači to opet kažem, kad neko kaže ja sam napravio ovo ili ono, to mi je onako malo, da ne kažem, degutantno deluje. Da. Kaže ja sam napravio Savićića, pa što ne napraviš još jednog onda? Mislim, to su stvari neverovatno. Kako da treba se naći u talenti i da se radi. Tako je, to treba samo pravilno usmeriti i sve njegove potencijale razviti i napraviti dotle da dostignu neki svoj maksimum. Sad nekom je maksimum Srpska liga, nekom je Real Madrid. Tako da, kažem, svakom treba dati onako svoju meru i porciju. OFK Beograd je nažalost pao i više nije to što je nekada bio. Vi ste potom bili u Kolubari, bili još u nekim klubovima i o tome nećemo, ali ono što mi interesuje kada ste došli ovde, pretpostavljam da ste znali, Pirotski Radnički je ima u srpskom futbolu, ali kada ste dolazili, jeste se lomili, jeste pretpostavljali šta ćete pronaći ovde? Šta je bila vaša ideja? Kako ste razmišljali? Ja sam
posle odlaska iz Odžaka, posljednjeg kluba u kojem sam bio, imao nekih tako ponuda koje me nisu zadovoljile u smislu, ne financije, ja to ne gledam, znači u Srbiji ne možeš da zaradiš pare, nego da. U smislu nekog... Normalnog rada, uslova za rad. Rada, tako je, uslova nekih i na kraju krajeva tradicije kluba u koji dolaziš. I onda kad eto se dogovorila ta neka saradnja i sama mogućnost da dođem ovde, ja se nisam dvoumio, ne... na stranu plasman trenutni i tako dalje, ali samo ime Radničkog, znači ta tradicija, ja sam tu igrao, znam da je tu bilo uvijek po 3-4 hiljade gledalaca, onako zlatno doba i više čak, eto da sad sam ja neki prosek da našao, ali znam da ova publika i da Pirot voli fudbal i to pravi, lep fudbal što kažu, znači mi smo sad na nekom putu, ja sam trener koji voli da se igra, da mi dominiramo nekim posedom, da imamo, da budemo ti koji će da zadovolje ne samo neke naše ambicije u smislu rezultata, nego i da publika uživa u toj igri. Sad kažem da došao sam u nekoj situaciji koja je bila onako baš teška i onda smo morali preko noći da pravimo rezultat. E, to me interesuje, kad ste došli i videli ono što ste videli, jeste se zabrinuli i kojim ste putem onda krenuli, šta prvo da menjate? Znate kako, ja sam neko ko se uči na svojim greškama, ranije sam u klubovima kojima sam radio uvek po svaku cenu hteo da neku svoju ideju pretočim u delo odmah i shvatio sam da to nije pravi put. U kom smislu? U Srbiji neće niko da vas čeka i neće niko da vam pruža drugu šansu. Znači, ovde mi je bio prioritet da prvo napravimo neki rezultat, neku stabilnost i da onda postepeno uvodim neke stvari. A to je najteže, rezultat i praviti novi tim. Jeste, da implementiraš neke svoje ideje, a to je upravo ono što sam rekao malo pre. Znači, ja sam trener koji voli da se igra, da lopta, što kažu, bude dole, da se igra iz zadnje linije i tako dalje. Tako je, i da mi uživamo u tom nekom fudbalu, a rezultat bi trebalo da dođe iz te neke igre. E sad kažem, ono kad sam došao, nije to bilo moguće odmah ostvariti. Daleko smo mi sad od toga, da se ne lažemo previše, jer samim tim nekom selekcijom igrača, odabirom tih igrača koji treba da tu igru dovedu do nekog nivoa, tu još se tražimo, lutamo malo i tako dalje, stavljamo stvari neke na svoje mesto, ali kažem, kad ste došli, zatekli ste tim i imali ono što ste imali. Dakle, vi niste potpisali taj tim, potpisao je neko drugi, ali ste u hodu po nešto pokušali da menjate, da podmladite i tako dalje. E sad, kad ste krenuli pripreme, potpis ispod ovog tima će biti vaš. Tako je. Ili da li će biti vaš u potpunosti? Da ispravim ipak. Pa, znate kako, slažem se, ja ne bežim od odgovornosti, taman posla, znači, neću ja da kažem, sad je meni ekonom dovodio igrač ili je stvarao nešto na terenu, taman posla, znači, ali kažem, teško je, pričam samo, eto, konkretno selekciji igrača, teško je dovesti sve ono što mi imamo u glavi i što bi ja želeo kao trener i tako dalje. Znači, da se ne lažemo mi previše, Radnički je veliki klub u našim okvirima bio. Znači, to je prošlo vreme. Ja se nadam da će biti. I onda kad pomenete nekom Radnički da dođe... I ko je sve igrao ovde nekada? Jeste. Svi oni imaju neki respekt. Međutim, svim tim igračima je prevashodno cilj inostranstvo na prvom mestu, e onda je na drugom mestu Beograd. Jer tamo su i viđeni, i tamo su nas onako u izlogu, što kažu, i tako dalje. I onda će oni, znači, što kažu, mnogo manje novce neke da odu neke od beogradskih klubova nego što će da dođe ovde. I tu smo u velikom raskoraku. I sad ja kažem, imam neke sreća, nešto iza sebe i neki igrače koji sam i trenirao i tako dalje i koji znaju kako mi u principu radimo i šta, koji su zahtevi, da znaju da će da imaju neki normalan odnos, da će da budu ispoštovani s te strane i onda na osnovu toga pokušamo da dovedemo i te neki igrače koji će da budu pravi za tu našu igru koju mi tražimo. Za sad nam to ide onako. Moj princip je da posle nedelju dana rada
ne pitam trenera o imenima, o tome ko će doći i tako dalje, jer je to još uvek rano, vagate, tražite, pregovarate, rekli ste igračima inostranstvo. Znam za dvojicu koji su potpisali, pretpostavljam da ćete tražiti još neka rešenja. Vi ste sada više u fazi kada pokušavate da pripremite ekipu. Jer uz to ima i lopte, jer da li vidite nešto što izlazi kvalitativno novo, što može da vas prijatno iznenadi? Ne morate imenom, ali ovako, iz ovog rada. Znate kako, da se neko menja, da menja navike, da počinje drugačije, da eventualno pristižu neki mladi, mada dvojica, trojica su samo i tako. Znate kako, meni je teren i trening uvek na prvo mesto, znači to je jedino merilo nečega što će sutra da se reflektuje na utakmici. Znači, od prvog dana smo mi postavili neke stvari na svoje mesto što se toga tiče. Znači, ja sam čuo, evo sad ću vam reći konkretno, ne bežim ja od imena. Znači, samo izvolite. Da, znači, konkretno smo pričali o tim nekim mladim igračima Radničkog, jer ja njih realno nisam poznavao, poznavao sam neke onako sa nekih utakmice i tako dalje, ali druga je stvar kad uđeš dole, što kažu, u rudnik i počneš njima da radiš. Da. E, onda vidiš i mane njihove, te nedostatke i kvalitet neki njihovi. Na koje časove nisu bili? Jeste, sve se to vidi, vrlo brzo se uoči i tako dalje, i onda dođeš do nekih zaključaka, počneš s njima da radiš sa svake vrsti onako spreme njihove i tehničko-taktičke i psihološke i tako dalje. I onda, eto, kažem, na primer, eto, ja ću vam reći konkretno dva igrača, Ivkoviću, na primer, i Spasiću, eto, vašoj deci, to jest našoj deci ovdašnjoj, za koje sam čuo i ovako i onako, te ovaj je lenj, ovaj neće igrati defanzivu, ovaj je ovakav, ovaj je onakav i tako dalje. E onda kad s tom decom radiš, kad im se posvetiš, kad im kažeš šta se konkretno i tačno od njih očekuje, onda vidiš da oni imaju jedan ozbiljan kvalitet, znači da oni mogu to da rade, znači samo je poenta pravi pristup, pravi neki odnos, i onda će oni, znači to su sve dobri momci, ja sam njima rekao, znači radite najlepšu stvar na svetu koju vi volite, znači niko vas ne tera da... Nema lepše sreće da radi čovjek ono što vole. I onda, eto, kažem konkretno o njima, neće mi oni zameriti, ovo je za njihovo dobro, ali kažem, svi oni su dobra... Dali ste dva dobra primjera, da. Da, svi su oni dobra neka deca koje hoće da rade, hoće da napreduju. Ja se nadam, kažem, eto, usta neka pojačanja da ćemo mi doći do... Dobro, tu je ovaj mali Kamenović koga treba čekati, Mijalković kome ste davali šansu i tako dalje, i tako dalje. Ono stereotipno pitanje koje sve pitaju, a to je prva nedelja je završena, kako dalje? Znate kako, malo prvo ste pomenuli ta neka pojačanja, dva igrača koja su vam spojačala, ja sam u nekom prvom obraćanju pomenuo još neki igrače. Pomenuli ste još dvojicu, da, Dimitrić i Petrić. Tu sam pogrešio, jer još to nije završeno, čak što više mislim da ovaj Dimitrić je onako neka priča koja je iza nas, jer prosto, eto. I on sanja inostranstvo. Igrač se nije pojavio, nije se dogovorio ili šta već, ne znam, ja ne ulazim u te neke pregovore koje vode čelnici kluba sa nekim igračima. Ali kažem, eto, u toku ove nedelje, da kažem, eto, najkasnije do srede treba da nam dođe još dva igrača, ja sad stvarno neću da kažem imena. A taj Petrić? Pa, eto, jedan od njih je i taj Petrić koji bi trebao već i danas da se priključi, da vam kažem. Šta on igra? On je centralni bek, štoper, znači može da igra i levog beka, znači na više pozicije. On je zadnje godine igrao u Slavi, u Srpskom Sarajevu, inače je prošao školu Čukaričkog i tako. Vama su potrebni igrači koji će, kako vi to treneri kažete, čim dođu da prave razliku, sad da vi nekoga spremate, nemate vremena, jer jurite i da pobegnete iz opasne zone, vama treba tim koji će početi da igra na pobedu. Tako je, upravo ste, takve igrače još čekamo, kažemo, čekamo u toku nedelje da će da dođe bar jedan takav, koji onako ima ozbiljan kvalitet i u ovom rangu takmičenja i u Superligi, onako trebalo bi da finiširamo te neke pregovore sa tim igračem i, kažem, imamo još tu neke opcije u igri, ali dobro je što smo u nekoj poziciji da smo se upoznali, da imamo onako već neki kostur, da imamo dobru neku bazu na kojoj možemo da pravimo nadgradnju. Ja bih najviše volio da sutra budemo kompletni i da, eto, možemo da radimo sve što smo planirali. Međutim, kažem, opet, to nije do nas, to je neka viša sila, ali ono što je jako bitno da smo se upoznali, da momci znaju neke moje zahteve, da znamo neke principe,
da ovaj, ja sam njima rekao i na prvom obraćanju, znači pripreme nam služe da mi podignemo kvalitet naše igre. Pripreme kao pripreme, kad neko pomene pripreme i počne priču o fizičkoj spremi, znači meni je muka odmah, znači to je, to je 48. godina i to nema veze sa životom, pa podrazumijeva se ćeš da budeš spreman, znači te stvari su danas toliko otišle daleko da se više s tim niko to ne treba pominjati. U ozbiljnom smislu, tako je, danas svi ti igrači imaju svoje maltene personalne trenere što se tiče tih stvari, znači ono što mi treba da radimo je da našu igru napredimo koliko god možemo, da svaki igrač pojedinačno napreduje i da samim tim i mi kao tim dođemo do nekog nivoa koji je pravi. Mi sve kao nećemo imena, a pominjemo imena. Ovi koji su otišli, jesu otišli zato što se vi tako rekli ili neki su otišli zato što imaju veće ambicije i da li je neko od njih, pomenuli ste mi da je Živanović nesiguran. Je tu situacija jasna? Znate kako, mi realno sad, ako ćemo da stavimo onako na vagu neke stvari, ovaj, mi smo slabi odnosno na jesen. Znači, nama su otišla tri standardne igrača, Rnić, Živanović i Matović, to su standardni igrači. Tako je. Znači, a mi još se nismo pojačali krucijalno u tom smislu da njih neko odmeni tim kvalitetom i tim iskustvom i tako dalje. Znači, ne pričam a Živanović je u drugom delu čak počeo da igra veoma dobro. Jeste, ja ne pričam ovo kao neku vrstu alibija i to nikad nisam tražio, nego pričam ono što je realno. Znači, to je tako za sad. Ja se nadam da će to da bude ovaj, bolje u nekom nastupajućem periodu. Ali to su neki igrači koji su nama donosili određene stvari, možda ne u toj meri koju smo mi svi očekivali, ali opet njima je treba period neke adaptacije, da dođu do nekog nivoa koji su oni nekim svojim karijerama ranije zaslužili. Pomenuli ste Živanovića, tu je, eto, kažem, taj Matović, Rnić je definitivno otišao i završio ovaj, u Bačkoj Superligašu, a ovaj, kažem, ja se nadam da ćemo mi u ovom nekom periodu uspeti da nadomestimo njihov odlazak. Znači, da li dovođenjem nekih od ovih igrača koje za sad čekamo, ili ćemo opet ove neke naše uspeti da spremimo za nešto što nama treba, ali kažem, ono što je realnost je da smo ovaj, za sada i u ovom trenutku realno oslabljeni. Ovaj sneg vam malo smeta, ali nalazite načina da realizujete plan. Jeste, ono, u principu... Dobro, zima je. Zima je i onda uvek moraš da se prilagođavaš nekim uslovima. Da ne budu povrede neke. Jeste, to su normalne neke stvari. Ovaj, ja evo, za sve ove godine, koliko sam trener, nisam nijedne pripreme odradio, što kažu da doš, ono što si ti zacrto, će to tako da bude. To stvarno, ovaj, nismo mi ni Bayer, ni Real da imamo takve neke uslove da možemo da kažemo, ovaj, ali ne treba kukati, ja sam zadovoljan, kažem, radio sam u raznim sredinama i ovaj, ovo je sasvim korektno, znači nemamo mi tu nekih velikih problema, sad smo odradili recimo posljednji trening i u teretani tamo. Imate bazen, imate... Da, znači imamo mi tu neke uslove korektne za ovu priču, ja kažem, ja bi najviše volao da mi smo mogli da idemo na pripreme negde, gledam, sad svi idu negde i tako dalje. U neke Antalije. Malo smo ljubomorni. Dobro. Ali dobro, kažem, takva je, finansijska situacija to diktira sve i onda ovaj, ne treba biti ni ala, treba biti skroman, kažem, u nekim našim prohtevima i zahtevima. Ja samo mogu da kažem sve najbolje što tiče ovaj, napora ove naše uprave, znači na čelu sa Zoranom Nikolićem koji se stvarno trudi da ispuni sve, da ti igrači budu zadovoljni, da imaju sve na vreme. Da, ovaj, da što je u ovom vremenu veoma teško raditi. Da imaju brigu samo o terenu. Tu da nije grad, ne bi bilo ničeg. Jeste, ali to je opet neka sreća. Kamo sreće da se još više ljudi priključi i ovaj, da pomognu ovom klubu, znači da svima bude bolje na kraju krajeva. Ja uvek apelujem na to, jer gde god odeš, stalno je neka opozicija ovakva ili onakva, znači... Imate mir da radite sad ovde? Ne, ja imam, nema tu nikakav problem, znači kad nemam tu vrstu mira i tih stvari u smislu odlučivanja, znači vrlo, vrlo lako se mi raziđemo, nije to sporno, znači ja tražim neku autonomiju u radu koja je normalna svugde, znači sem, nažalost, u ovoj zemlji u mnogim stvarima, ovaj, ali kažem, ovaj, to zaista tu nema problema i ja bih stvarno voleo da svi mi ovde u ovom Pirotu ovaj, taj radnički onako podržimo. Da svi budemo radnički. Tako je, i onda ne može da bude neuspešno, sigurno. Znači, kad svi smo pozitivni, svi gledamo u jednom pravcu. I ja opet kažem, najlakše je i kritikovati i naći ovo i oni, svakom će da nađete zamerku. I Cristiano Ronaldo ćemo mi da nađemo kao trener zamerku,
ali ja kažem, ajde izvučemo najbolje iz svakog od njih pojedinačno i onda ćemo svi biti bolji. Gospodin Lazarović, verovali ili ne, razgovaramo 20 minuta, moja želja je bila upravo to, da sada na početku kažete ono što dolazi, da vam pružimo punu podršku, imat ćete i kroz prvenstvo, pa vas neću uznemiravati tamo do prve ili druge utakmice da počnemo da govorimo o nekim još konkretnim detaljima. Mnogo vam hvala za razgovor, želim vam uspeh, vaš uspeh je naš uspeh, tako da to bi trebalo svi Piroćanci da zajedno shvatimo. Samo napred i očekujemo pobede. I kako ste vi rekli, cilj osmo mesto, a ne cilj borba za opstanak. To je u stvari ono što je osnovno. Čovjek mora sebi postaviti visoke ciljeve. Tako je, slažem se i hvala vam na gostoprimstvu i sve najbolje. Sve najbolje vama.